Pozdrav svima, želimo da rešimo zadatak koji glasi izračunati površinu trapeza čije su dijagonale 7 cm i 8 cm, a osnovice 3 i 6. Znači, mi možemo ovako na przaka da nacrtamo neki trapez čisto onako da imamo kao neku skicu za zadatak. I što se tiče tog trapeza, date su mu osnovice i dijagonale. Jedna osnovica je 6, duža, kraća je 3. Imamo da su mu dijagonale 7 cm, znači jedna dijagonala je 7, a druga dijagonala je 8. I možemo tu da ispišemo podatke, dakle dato je da je 6, B je 3, D1 je 7 i D2 je jednako 8. Potrebno je da nađemo površinu ovog trapeza. Za početak ja mogu što se tiče ovog trapeza da odredim da su njegova temena A, B, C, D i iz temena D mogu da spustim visinu H, to podnožje visine ću da označim recimo sa D1, a isto tako mogu da uradim i iz tačke C, spustim visinu podnožje normale, kažemo da je recimo C1. Onda možemo da uzmemo i recimo da stranicu ovu AD1 označimo da nam je neke dužine x. Ajmo sada da posmatramo za početak trougao AC1C. Što se tiče tog trougla, on je pravougli i možemo da primenimo Pitagorinu teoremu nad njim. Hipotenuza AC će biti zapravo D1 na kvadrat. Imaćemo da je D1 na kvadrat jednako zbiru prve katete plus druge katete. Prva kateta, ovo ovde x, a od D1 do C1 ovaj ovde delić je iste dužine kao i CD, znači taj delić B. Tako da će od A do C1 zapravo dužina biti B plus x, pa će kateta biti B plus x, pa sve to na kvadrat, plus a druga kateta je h na kvadrat. Ja se nadam da je to jasno, znači od A do C1 je ukupna dužina B plus x, to je prva kateta, a C1, odnosno h je druga kateta. Sada ćemo da posmatramo drugi trougao koji će da uključi dijagonalu D2, recimo neka to bude trougao D1, BD. Što se tiče tog trougla, on je pravougli, hipotenuza mu je druga dijagonala, odnosno D2 koja je dimenzija 8, D2 na kvadrat će biti jednako, prva kateta je ovo ovde, znači od B do D1. Mi kada vidimo, to BD1 je zapravo cela dužina stranice A, kada od nje oduzmemo ovo parčence ovde koje je x, znači to će biti A minus x pa na kvadrat plus a druga kateta je ova h na kvadrat. I ovde smo dobili dve jednačine, dalje šta ćemo da uradimo jeste da ih oduzmemo i šta onda dobijemo. Kad ih oduzmemo dobijemo d1 na kvadrat minus d2 na kvadrat da je jednako b plus x pa sve na kvadrat minus a minus x pa sve na kvadrat, a kada imamo ovo h na kvadrat i h na kvadrat kad oduzmemo ne ostane ništa. I sada zamenjujemo ove vrednosti koje su nam date. D1 nam je 7, D1 na kvadrat je 7 na kvadrat, minus D2 na kvadrat, to je 8 na kvadrat, da je jednako koliko nam je B, B nam je po tekstu zadatka 3, plus x na kvadrat prepisujemo, minus otvorena zagrada A nam je 6, minus x na kvadrat prepisujemo, 7 na kvadrat je 49, minus 8 na kvadrat 64, da je jednako, ovo razvijamo po formuli za kvadrat binoma prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat minus, ovo isto, ali zbog ovog minusa ću da obraćam znak prvi na kvadrat plus, odnosno minus dvostruki prvi puta drugi, taj minus i minus će dati plus, znači bit će plus 12x i plus drugi na kvadrat, a zbog ovog minusa ispred bit će minus drugi na kvadrat. I sada imamo 49 minus 64, to je minus 15, da je jednako, poništimo x na kvadrat i minus x na kvadrat, imat ćemo 6x i 12x, to je 18x, i imat ćemo 9 minus 36, to je minus 27.
ovo minus 27 prebacim sa druge strane i dobit ću da je 18x jednako 27 minus 15, odnosno dobit ćemo da je 18x jednako 12. Podelimo celu jednačinu sa 18, x će biti jednako 12 kroz 18, skratimo ovaj razlomak sa 6 i dobit ćemo da je x jednako 2 trećine. Sada kad smo dobili da x jednako 2 trećine, vratimo ili u prvu ili u drugu jednačinu, sve jedno, recimo možemo da vratimo u ovu prvu i da nastavimo da pišemo ovde. Dakle, umesto d1 na kvadrat ćemo pisati 7 na kvadrat, d je jednako otvorena zagrada, umesto b pišemo 3, plus umesto x pišemo 2 trećine, zatvorena zagrada, pa na kvadrat plus h na kvadrat, ne znamo koliko je. 7 na kvadrat, to je 49, da je jednako, trojku napišem kao 3 jednine i proširim sa 3, to će biti 9 trećine plus 2 trećine pa na kvadrat plus h na kvadrat. 49 je jednako 9 i 2 11, to će biti 11 trećine pa sve to na kvadrat plus h na kvadrat. Imaćemo da će h na kvadrat biti jednako 49 minus 11 trećina na kvadrat, ajmo to da iskvadriramo, to će biti 121 devetina, 49 napišem kao 49 kroz 1 pa proširim sa 9, h na kvadrat će biti jednako, kada 49 proširim sa 9 dobit će se 441 kroz 9, pa ćemo imati minus 121 kroz 9, h na kvadrat će biti jednako 320 kroz 9, h na kvadrat će biti jednako, 320 mogu kada ga rastavim na činioce onako malo lakše da ga napišem kao 32 puta 10 ili još lakše meni 64 puta 5 pa kroz 9 i onda sve to korenujemo. H će biti jednako korenu iz toga 64 puta 5 kroz 9. H je jednako koren iz 64 je 8, koren iz 5 je koren iz 5, koren iz 9 je 3. Dobili smo koliko je h i sada imamo sve podatke, možemo da nađemo površinu, dakle površina se traži po formuli p jednako a plus b kroz 2 puta h. Površina će biti jednaka, a je 6, b je 3, pa kroz 2 puta h 8 koren iz 5 kroz 3. Površina će biti jednaka 9 polovina puta 8 koren iz 5 kroz 3. Skratimo 9 i 3 sa 3, ovde je 1, ovde 3, skratimo 2 i 8 sa 2, ovde će biti 4, pomnožimo tu trojku i četvorku, to je 12 i dobijemo da je to 12 korena iz 5 i to je to što se tražilo u zadatku. Pozdrav!